Pozdrav svima ljudi, ja sam Lija. A danas, kao što vidite, ja sam u Beogradu, ispred kliničkog centra pulmologije. Sigurno se pitate šta ja radim tu. Pa idem na kontrolu. Kao što možete vidite, sneg je mnogo napadao. Previše. I mnogo je zima. Sad je skoro 8 sati. A ja idem da izvadim krv, pa idem nešto da doručkujem, pa tako. Ja se izvinjavam što nisam snimao od moje kuće do Požarevca i ostalo to je uobičajeno bio put autobusom. Tako da izvaju stepenice. Pozdrav ljudi, mi smo stigli u kliničkom centru, čekamo doktora, on je tamo u ordinaciju, od pola 10 treba da me primi. By the way, izvadio sam krv, pijem toplu čokoladu koja je tamo i vidimo se posle. Društvo, ja sam upravo završio kod doktora, tako da sad idem polako ka Slaviji, da se vidim sa jednom drugaricom, pa idemo na kafu, da malo počaželjamo, popričamo. Doduše prvi put se vidimo, Jana, a znamo se, ima valjda godinu dana dve, preko Discorda i preko Facea i ostalo, a na mnogo čudan način smo se upoznali. A upoznali smo se tako što smo trebali, to jest ona je trebala da organizuje neku svirku, pitala me kakav je neki klub u Požarevcu i ja sam joj rekao i to je to. A mi se vidimo kad stignemo. Već stigla kod Meka, Mek je tu ispred, tako da sad ćemo da iznenadimo sa kamerom uključenom i sa svime. Ne gledam ni levo ni desno, krivično delo, šalim se, nije, nema semafor. Gde je? Ne vidim je. Možda je vidim, ne znam. Mislim da je ona s onim rancom što se šeta tamo ispred. Vi ne možete vidite, ali vidim ja, a vidjet ćete i vi. Da, ono je ona. 100%. Možda. Ne znam. Vidjet ću. Vidjet ćemo. Ne znam. Ne vidim je. Još uvijek. Ne vidimo i evo je Jovana. Zašto mi se... Evo je. Evo je. Evo ljudi, mi smo popili kafu. To jest ja sam popio kafu sa Jovanom. I sad idem polako na stanici da čekam autobus za Požarevac i idem kući. Možda ne stignem za prvi autobus koji budem imao za kući kod mene, pa ću najvjerojatnije stići kući u 8 uveče, tako da ću najvjerojatnije ići u igronici da igram neke igrice nešto, da se ne smorim. Još malo imam vremena za bus, pa moram žurim. Vidimo se kad stignemo u Požarevac. Ljudi, ja sam bio do sad u areni, kao što možete vidjeti malo se i smrklo, jedva se vidim. Sad je 8:05, u 8:20 imam autobus, tako da idem ovdje da sačekam autobus i idem kući. To bi bilo to što se tiče ovog današnjeg vloga. Nadam se da je dobro ispao, to ćete vi da ocenite. Ako vam se sviđa ovaj vlog, lajkujte, šerujte, subscribeujte se na moj kanal, da postanete lisičići naravno. I vidimo se u sljedećem klipu. Ćao!